kažem, sve kad se setim tog prvog snimajućeg dana, mislim, niko od nas nije očekivao da će to uopšte biti, da kažem, toliko popularno, ja će to dostići ovaj nivo od 1000 epizoda, kogod to da kaže, laže sigurno. Mi smo očekivali da će biti gledano i da će biti, da kažem, donekle popularno, ali smo računali da će to biti možda tih nekih prvih 100 epizoda kako je počela serija, ali niko nije sanjao da ćemo doći ovde gde jesmo danas. Tako da hvala publici, hvala svima koji su uz nas. I dalje ne verujemo da smo tu gde jesmo, ali smo svi jako ponosni zbog toga. Atmosfera, da znate kako, mi smo tu već 5 godina, svi zajedno, ta atmosfera je ostilirala u ovih 5 godina kao i u nekom, da kažem, porodičnom domu. Zato što smo tu svakoga dana, tu smo po ceo dan i onda jednostavno kao i kod kuće, da kažem, svake osobe i svake porodice ima uspona i padova, ali smo na kraju uspeli da se držimo zajedno i da i dalje nastavimo da radimo ovaj projekat. Yes, znači, yes. Da si našao svoju djevojku, Ninu, pa kako se to desilo, ona nije baš jela puno da nam otkriva o tome, ali ti nam reci, da li si ti bio taj koji je prvi njoj prišao? Ja kažem, zanimljivije je kada si ne zna puno za te stvari, verujem i vam u vašim privatnim životima da je tako i da ne delite baš previše sve informacije, ali da, upoznali smo se na projektu, a sve ostalo kasnije neka, da kažem, naša istorija, ali je upravo, eto da kažem, sudbina se poigrala s nama, možemo reći to. Ti si neko ko zaista krije svoj privatni život, zapravo rekla bih, trudi se da krije svoj privatni ljubavni život, sada se odlučio da ga ne kriješ. Zbog čega? Ja kada sam pričao, ljudi su rekli, otvoren pričao svemu, sad kada ne spominjem, sad krijem, a u stvari samo sam rešio da manje pričam o tome, ja usmatram da gledalcima nije to toliko interesantno koliko novinari možda misle. Za ljubav, da li uskoro planiraš da staneš na Ludi kamen negde da ozvaničiš vezu, da podigneš vezu zapravo na viši nivo? Pa ne znam, vidjet ćemo, danas je jako teško naći ove sale za svadbu, tako da vidjet ćemo. Da li možeš da nam otkriješ neku svoju hobi ili neku stvar koju mnogo voliš da radiš, a nikada ne bismo postavili da uživaš u tome? Uf, pa ne znam, više to su neki obični hobi, nemam ništa što je onako previše zanimljivo i možda neočekivano. Što bi pomislili gledalci, a u suštini moji hobi se baziraju na sportu, na putovanjima i recimo što, ne znam, volim da vozim rolere, eto, na primer, nije ni to neobičajeno, ali eto. Pa ja bih voleo da kažem da se ne razlikuje, zato što je Aleksa predstavljen u seriji nekako idealno, ali niko od nas nije idealan, svi imamo neke mane i probleme i da kažem, napredujemo s godinama, trebalo bi da napredujemo s godinama i da se usavršavamo, ali težim da budem što više ko Aleks, iako je to jako teško. Koji je tvoj neki životni moto, ajde, odmira, makar to? Životni moto? Pa trudim se da budem srećan svaki dan. Ne, to je moj neki lični moto, nemam neki savjet da kažem nekome šta treba da radi, ono sve, da kažem, pojedinačno neke druge stvari čine srećnim, ali da svako pronađe ono u čemu je zadovoljan i da ne odustaje od toga. Ma, Pančeta, to nema, mislim da će svi dati ovaj odgovor, ali Pančeta. Reci mi za kraj, na čemu još poslovno radiš, što još možemo novo poslovno da očekujemo od tebe? Radim na ovome svakoga dana, u studiju smo po ceo dan, tako da je ovo projekat na kome sam već poslednjih 5 godina, a verujem da ću biti još duži niz godina. Da li su ti osoba koja više voli da ima poklone ili da više iznenađuje svog partnera? Pa mislim da će svi reći da iznenađuju partnera, a u stvari svi volimo da primimo poklone. Tako da je to, ja mislim da je 50-50, da je apsolutno pravedno tako reći da te odmah. Hvala vama.